ne sumnjam da si zadovoljan. To vidim i po tvojom izrazu lica i ponovo kada si mi prvi put preporučio trailer, kaže, pogledaj kako izgleda ovaj film. Da. Gledaj, kad je krenula pesma, da, nam živi, živi žad, ima nas i starijih iza kamere ovdje i ovako pevaju tu pesmu. Zašto radnička klasa ide u pakao? Pa, to ću pitao posle reditelja, naravno, ali i tebe. To posle pitao Mladena, to on ima dobru priču za to kako je došao do naziva. Inicijalno film se zvao 1. maj, ali zato što je naziv bio zauzet, on je sa glumicom Bobom Stojnić došao do naziva ovog sada, kako se zove film. Da. Ali ako se uključi bolje da ti on ispriča, je njegova priča. Tebe hoću da pitam, kada je trebalo da radiš ovaj film, a pričali smo o tom i ti si rekao, ja nisam mogao da odolim, jedva sam čekao da radim nešto ovako, posle Život i smrt porno bande, koji, kažu, ima fan base u inostranstvu, onoliki. Ima, i mnogo festivala. Jeste, na mnogo festivala je otišao i, ne znam, imao sam čak i neki tačan podatak. Sam znao koliko je DVD-eva prodato u svetu filma Život i smrt porno bande. Tako da je to neka nevjerovatna cifra bila. Ja sam se zapanjio kada sam čuo, a isto se sjećam i podatka kada smo... To je jako zanimljivo. Kada je izašao Život i smrt porno bande, to imali jedno 11 godina, ako ne i više, onda sam pratio u dnevnom listu danas Politika, oni su pisali koliko je publike pogledalo koji film. Mi smo u Srbiji za tipa dve nedelje prikazivanja imali 1900 gledala, što je ništa, ali taj film se polako ovako osvajao korak po korak svoju bazu i gledalaca ovdje u Srbiji, tako da je sada taj film, skoro sam ga uhvatio na jednom od kanala gdje puštaju tako stari. Ima ga i na YouTube. Ima ga i na YouTube, da, ima nešto dosta pregleda. Da, dobro, ne mora da znači ili ne mora da bude da posle prvog dobrog filma bude i drugi, ali ti si spreman da staviš ruku u vatru da je upravo ovo delo naslednik, onog barem po kvalitetu. Pa, potpuno je, dijametralno je različito, zato što smo svakako prošli. Ali kad je kvalitet u pitanju, to si prije. Svakako. Ostao je negde, Mladen je ostao negde privržen sebi sa tim što on voli da radi sa ansambl ekipom i to su ansambl glumci. Ovde se izdvaje, u stvari glavnu ulogu igra Tamara Krcunović, a svi mi okolo smo tu i činimo taj kolorit sa njim, tako da je u tom segmentu ostao revnosan sebi u odnosu na Život i smrt porno bande, ali je potpuno je druga tema, drugo tretiranje i čoveka i drugo tretiranje okolnosti, samim tim je i vreme, a i mi nismo drugi ljudi, tako da je morao da nastane neki drugi film. Apsolutno, pa posjeća mi on reći zašto sad u ovom trenutku Radnička klasa i taj deo, ali tvoje iskustvo, festival u Torontu, znaš šta, Toronto zanimljiv grad, pretpostavljam ima i zanimljivu publiku. Pa jest, da. Mislim, čudno je nekako mi je, sad ću ti reći, jako mi je čudno bilo, ja sam bio... Te mi fotografije imamo neke sa festivalu u Torontu. Možda, da. Ja sam kratko bio, 3 dana. Da, ovo je, ovo su... Šta je ovo? Ovo su nevjerovatno. To je iza... Iza bioskopa, da, iza bioskopa su mi prišlo dvoje ljudi koji su me prepoznali na Q&A-u i bili su zvonali, a ti si igrao u porno, ti si igrao u porno band, i onda su trčali okolo bioskopa. Čekaj, je li slučajno što ovaj... Vidiš, doneli su mi to, to je ovaj tip je u sredini, u stvari, on je glavni fan porno bande, i kao, molim te da mi se potpišeš, tako da sam imao 2 svoja fana u Torontu, što je nevjerojatno zabavno bilo. Vraćam se na Radničku klasu. Kako je prošla Radnička klasa? Fenomenalno. Reakcije publike su bile baš fenomenalne, a ovaj Q&A je protekao fenomenalno, ostalo je baš dosta ljudi. Kritike neke su dobre izašle, to mi je Slavo Mladen, jer je on ostao duže 2 dana. Tako da sam ja baš zadovoljan. Koliko si ti dana? Nestrpljenjem, mogu da ti kažem, nestrpljenjem, čemu nas? Pa normalno, šta da se radi, nego da se jedu krilce u Torontu. Pa tako, ko nije za sebe, nije ni za druge. Tako je, apsolutno je tako. Koliko danas si bio? Pa 3 dana samo. Da. 3 dana samo, ali meni je bilo prelepo iz privatnih nekih razloga, jer je moj deda, Čaletov Čale, on je bio 45 godina gastarbajter u Torontu. Oba. Da, i onda mi je toliko nekako to bilo nedostižno, taj Toronto, i on je svašta meni kao klincu donosio odatle, i nekako sam ja emotivno bio vezan za to, njega više nema, i onda sam otišao u taj Toronto, i uglavnom sam, to uveče je bilo sve oko festivala što treba da se dešava, i premijera na festivalu, ovo sliku ćemo postati, nemojte više, dosta je s tom slikom. Režija, možete skinuti ovu sliku? Molim vas. Zato što to apsolutno nije tačna informacija, ali vratit ćemo se na to. Nije. Dobro. Tako da je meni to značilo izuzetno, onako emotivno u Torontu, ta neka povezanost sa njim i
taj film i tako nešto, tako da sam bio emotivan tri dana u Torontu. Emotivan, dobro, dao si sebi odušku. Jesam, da. Ovaj, nemamo ovaj reditelja, očigledno se nismo pogodili. Ajde mi ti onda reci, zašto radnička klasa u ovom trenutku? To je sve iz Mladenove glave. To nije baš u ovom trenutku. U ovom trenutku je izašao film, ali eto, mi smo već... To je ono što ja mogu da kažem i što sam već i govorio u nekim od intervjua. Ja pamtim vremena u 90-ih, tad sam već bio klinac, 90-91, 8 godina, i otprilike nekako sam... Početak pa loše. Pa početak pa loše i onda opet neki početak sa 40 godina i opet ne tako sjajno. Dakle, Mladen, kako kaže, on uglavnom voli da se bavi ljudima sa margine, ali u ovom kontekstu ja mislim da je margina svuda oko nas. Dakle, ovaj film je svakako u pravom trenutku, što nije dobro za nas. Iako je nastajao pre 6 godina i on je počeo ga piše i ranije od 6 godina, ušao je u pripreme za film tada, mislim da se ne pomeramo nekako, nego da samo regresiramo. Neki bi se zakljeli da, baš to, em što se ne pomeramo, em što idemo u nas. Čak možda i regresiramo, da. Da. Ali u suštini nije to film samo koji tretira marginu. To je film i buđenja čoveka, malog čoveka, gde njemu treba samo jedan mali određeni impuls da ga pogura i da on počne da veruje u sebe, da je moć u njegovim rukama, da on istinski svojom idejom, svojom mišlju, svojom individualnošću može da dođe do neke premise i do nečega što će ga pogurati da ne bude više oruđe u tuđim rukama. Hoće to stvarno moći da nam da taj vetar u leđa kada izađemo sa tog filma, jer mislim da nam je to potrebno. Mislim da je to neophodno. Jeste svakako neophodno. Čovek ako krene sam da menja stvari, mora prvo da krene od sebe. I prvo tu svako od nas da počisti sobstveno dvorište. Mislim, to je moja filozofija. Onda će se lagano naći 3-4 glave koje slično razmišljaju, znaš, pa će te 3-4 glave povući još 5 i onda to može na taj način da se zakotrlja. Pričujući s tobom, stekao sam utisak da čovjek koji razmišlja i koji misli i koji nekako ima te introspektivna čišćenja, pa onda i procesiranje ka onima koji su mu... Ti si roditelj. Ja sam dvoje djece. Da, koliko ima godina? Iskra ima 12 godina. Mislim da gleda sada. Stvarno? Da. Iskra se zove. Iskra se zove, da. Da, imamo, sad idemo privatiti, rođaka se isto zove Iskra. Neobično, ali jako lepo ime. Lepo mi je tad kad smo dali, Sandra i ja smo dugo razmišljali koje će ime da padne i odlučili smo se za Iskru. Nije bilo ni jedne. Posle 4-5 godina na igralištu su se pojavljile ono po 2-3, onda smo mi bili tako, jao Iskra. Drugo dete. A drugo dete je Uglješa, veliki car. Da, bravo. Rekam ti kažem, kako, evo stalno pričamo, treba izaći na kraj, treba znati, treba, kako ti izlaziš na kraj ili ne, ili kako ti dobro komuniciraš sa svojim decom? Ne komuniciram u svakom trenutku dobro, zato što u svakom trenutku ni ja nisam dobro, jer stići sad u ovom gradu, s kraj na kraj grada, potrebno ti oko sat i po vremena ili bajsom, znaš, ali tu opet biciklo mogu da se desi razno razne. I onda se vratiš kući, ja gledam da se vratim kući očišćen koliko god više mogu, i od posla, i od dnevnih aktivnosti koje sam imao u toku tog dana, ali ne uspevam uvek i u potpunosti. Tako da znam nekada da isferceram i da budem malo glasniji i strožiji, ali uglavnom se trudim da to rešavam pričom i non stop drobim. I vidim sada da je to otišlo u istost zato što je Iskra u fazonu, jao, čaj. Znam, to je isto, 12 godina, hormoni, pubertet i tako. Tako da je, ali ja ne odustajem. Ja pričam svoju priču i pričam pravu priču. I mislim da će se zakačiti. Da ti kažem, i znaš što je, čak i najpovršnije varijante, ako tata liči na njene drugare, i ako to ona može da poistoveti sa svojim životom, sa svojim istinom, sa svojim, onda bolje razume svog oca. A pa dobro, da. Dobro. Gledaj, ono što nije vezano za ovaj film, a što jeste vezano za jednu seriju o kojoj se mnogo pričalo i koja nam dolazi, a i za film, rekao si u jednom intervju, to nije film samo o tom pevaču, to je potpuno nešto drugo. Apsolutno. Hoćeš da kažeš naziv? Da, film se zove Pokidan. Pokidan, je li tako? Aca Lukas je kao light motiv, ali si rekao i ti još menadžera. Da, ali to nije biopik, tu ljudi greše. Mislim, to jeste po motivima života Aca Lukasa, ali ne tretira njegov život. I sad u tom kontekstu tu se rađaju raznorazne, kako bih to nazvao,
Nemoj pogrešno da me razumiješ, nisu osude, nego... Spekulacije. Spekulacije, letenje pred rude, da jasne, film još nije ni izašao, ja nisam pogledao film. A to nam je ukrvo, to mi volimo. Tako, mi volimo, da, mi to volimo. To, da, da. Da. Da pričamo i pre nego ja što smo nešto saznali. Ja verujem, ako si ti uzeo učešće, a i ako je to građeno, kako si mi rekao da je rađeno, i ako Sovilj igra tu ulogu, ja verujem da je to. Ali dobro. To je poteklo sve, ja moram na prvo mesto da kažem, to je poteklo sve Saše Mirkovića, koji jeste svakako menadžer Ace Lukasa, on je čovjek prvenstveno producent i menadžer, on u tom kontekstu razmišlja, tako da je spojio dve strane, ali sad kako ćemo da se okrenemo na ovu stranu, šta je tu meni bilo zanimljivo i zašto sam ja uzeo učešće u tome na prvom mestu, zato što smo mogli mi kao tim i kao ekipa na čelu sa divnom, vrednom i pametnom Suzanom Purković da doprinesemo našim umetničkim sredstvima i čitanjem tog miljeja društva i nekako smo dobili od produkcije Hajpa odrešene ruke da se involviramo i u scenariju i Suzana je dobila odrešene ruke da okupi ekipu, zvala je mene i Mladena, da. A zatim je zvala Vladu Đurića, koji je sjajni naš mladi direktor fotografije. I skoro sam bio na nahovanju. Zvali su me da uradim 2-3 scene, nešto je loše tonski bilo snimljeno. Ja sam pogledao 4-5 scena nekih, pustio mi je momak u studiju. I mogu da ti kažem, ne znam ceo kontekst, ali na osnovu tih scena što sam video, to izgleda baš, baš dobro. A, dobro. Da te pitamo, posljedno što smo videli na televizijama, to su uloge političara, uloge mojih kolega, i to nekako ide kao, znaš, sve to. Zašto, je li to zbog uloge ovog menadžera pa je skraćena kosa? Ja moram da priznati, izgledaš bolje nego nikad, mi to kažemo onda, ali stvarno dobro izgledaš. Hvala ti, i ti dobro izgledaš. Hvala ti. Ja tebi Vojvodu, ti meni Serdare, to tako ide kod nas. Pa za kraj, eto mi tako danas, za kraj. Tako je, tako se potrefilo. Mislim, ja ne bežim ni u jedne uloge, evo sad ću da igram neku zlicu, to moram isto najavim, kreće snimanje sjajne serije, Volja Sinovljeva se zove. Da, u produkcijske kuće Režim, Miloš Avramović i dvojice divnih inđijaca, Aljoše i Nemanje Čeranića, oni su njuče braća, Aljoše je producent, Nemanje je jedan od pisaca zajedno sa Strahinjom Mađarevićem, Nemanje je i reditelj, tako da me to neizmjerno raduje. Što je Sinovljeva, samo me podsjeti. To je postapokalipsa Srbije, neka 2000 i ne znam koja godina se vuče. Nema hrane, pale su kisele kiše i šta će se desiti. Tako da, biće vrlo uzbudljivo. I tu sam dobio nešto da igram što do sada nisam imao priliku takvog lika da tumačim. Da te ne pitam šta. Nemoj, da me pitaš, vidjet ćeš. Neću. Ajde da za kraj, pošto je 2:05, samo da konstatujem da veliki broj serija, veliki broj uloga. Meni se sviđa ova Stuart Stanko. Ja volim to da je. To sada snimam upravo. Ne, zbog naše komunikacije. Znam, da, sjeća se, nikad neću to zaboraviti. Hoće te pitam nešto. Ajde sad, rekao si da hoćeš, da nije tačna informacija. Mi videli sliku, vratite nam sad sliku. Vratite sliku slobodno. Milka Canić, žena koja nam se upravo iz tog kviza javljala svakodnevno. Znam, da. Svakodnevno sa dobroveče. I samo iz pozicije tog dobroveče doživjela status jedne pop ikone. Da. Muzika, ima tu miks nekih DJ-eva, pa ima svašta nešto. Čak ima jedan pop art rad, znaš onaj kao Marilyn Monroe, kao Mick Jagger i ono što je, ima. Evo sad ja vidim. Nisam. Kažu tetka. Da, ovo je pred kostimsku probu, inače pre 12 godina je ova slika, ili 13 godina, pred kostimsku probu za film Marka Novakovića Zverinjak, koji to je prvi film nakon Života i smrti porno bande koji sam radio i tako sam i dobio ulogu u tom filmu, jer me je vidio u porno bandi i rekao dođi da radiš sa mnom. I otišli smo na kostimsku probu, čuli smo da snimaju kviz Slagalica, Mladen i ja, Sovilj smo uleteli i samo smo se slikali sa Milkom Canić. Znači, nema veze. Dalje, nema veze sa tim. Dalje, Mladen je otišao na koncert Nika Cave-a i iz nekih suludih kombinacija uspio da se popne na binu, čak ga je Nika Cave pozvao i napravio je fotku sa Nikom Cave-om i napisao je, ne, ovo je moja fotka sa Nikom, ja imam fotku sa Nikom Cave-om. Ja sam onda kao odgovor na njegovu fotku postavio ovo, ja sam napisao, ja nemam fotku sa Nikom Cave-om, ali imam sa tetkom i uopšte ne znam šta mi je bilo u tom trenutku da napišem, pa da, ozbiljno da napišem,
to tetka, sa tetkom Milkom Caniću, to su onda mediji krenuli da prenose tako. To je ostalo i sad na mesečnom nivou ili na 3 meseca objave, niste znali da je ova voditeljka, tetka našeg poznatog glumca. To je non stop. Tako došli i do mene. Tako došli i do tebe, da. Dobro, ali svesno si da si se slikao s jednom pop ikonom jednog vremena. Kako ne? Zasluženom samo za onim... Dobro večer. E, dobro. Kada ide premijera filma Radnička klasa? Ja mogu da kažem da se nešto tu lomi između autorskog festivala i festa. Između autorskog. Znači sledeće, 2024. Četvrta, da. Dobro. A za kraj, hoćemo da pevamo nešto. Pa čekaj, Gogo, ostao si tu. Gogo, ti si stvarno pravi drug. Mi smo produžili, ti si imao obaveze, ipak si ostao. Znaš šta, treba... Ajde sad da ne priča sad to, kao ja, da još zakitim. Hvala vam puno. Šta pevamo za kraj? Oću. Dobro. Oću. Dobro. Hvala ti puno. Hvala tebi puno. Drago nam je kad doćiš. Ja volim da pričam s tobom. Hvala.